što sam bivao stariji, sve manje su me ispunjavala sitna zadovoljstva koje mi je život pružao. I sve jasnije sam shvatao gde treba tražiti prave izvore radosti i smisla. Naučio sam da biti voljen ne znači ništa, a da je voleti sve. Da je sposobnost da osjećamo ono što nešto daje vrednost i lepotu našem postojanju. Gde god bi se na zemlji pojavilo ono što se može nazvati srećom, bilo je satkano od emocija. Novac nije ništa, moć nije ništa. Mnogi imaju jedno i drugo, a ipak su nesrećni. Lepota nije ništa. Video sam lepe muškarce i lepe žene koji su bili nesrećni uprkos svojoj lepoti. Ni zdravlje nije sve. Svako je zdrav koji se tako osjeća. Bilo je bolesnika punih volje za životom, koji su je negovali do samoga kraja. I bilo je zdravih koji su venuli, mučeni strahom od patnje. Ali sreća je uvek bila tamo gde je neko umeo da boli i živeo za svoje osjećanja, ako ih je negovao, ako ih nije gazio i potiskivao, ona su mu donosila zadovoljstvo. Lepota ne pruža radost onome koji je poseduje, već onome koji ume da je voli i da joj se divi. Autor Herman Hesse, stihove govorio Miroslav Zuha.